Nalazimo se na trgu Svetog Petra. Ovo je trg Svetog Petra. Ja sad snimam malo na ovim stubovima figure. Ovi ljudi što čekaju da uđu u baziliku Svetog Petra. Mi stojimo sad na centralnom delu. Tu je neki obelisk. Znaš da sedim gore, tačno bi se ušao. Alo, guraš mi ruku, ja držim... Nije hoće da te slika. Guraš mi ruku. Ja snimam videoklip. Hoće neka slika. Šta kaže ovde? In honore principisa post Pavlos trte mrte romans font max. I ovo je kupola na baziliki. Ja mislim da je to Bazilici. bazilika. Bazilici. Ti slikaš, šta? Civilizacija, druže moj. Aleksan VII PB. To je to.